Ovo je druga etapa i završna etapa likovne radionice. Šaru svoju stvaram i moj ćilim šaram. Ovo je radionica koja je svoju prvu etapu realizovala u galeriji Čadomir Krstić u okviru festivala Piratskog ćilima 2024. Sa istom grupom učenika uradili smo u tadašnjoj likovnoj radionici likovno idejno rešenje za ovaj mural koji sada djeca oslikuju na drugoj etapi ove radionice. Ovde učestvuje 10 učenika, to je ista grupa učenika, znači u pitanju su osnovnoškolci i srednjoškolci, 10 je njih. Radi se od ponedjeljka do petka, danas je zadnji dan radionice, nadam se da će ovakav vid saradnje biti nastavljen i sa Startup centrom, ali i da sa ovakvim radovima, to je sa ovakvom vrstom saradnje, nastavi i galerija, a i druge ustanove kulture i iz drugih oblasti, zato što mislim da dečije likovno stvaralaštvo, to je umetnost uopšte, možete kako da uspešno poveže ustanove i da ostaju u ovom slučaju jedan jako interesantan trag koji će, nadam se, trajati, pošto će biti, naravno, zaštićen onako kako treba. Želim da se zahvalim ovom prilikom i domaćinima Startup centra koji su nas zaista lepo prihvatili, i decu i mene, i svih ovih dana bili i tolerantni i uvek sa nama, lepo su nas ugostili, deca su se divno provela i osjećala, a i naravno ja zajedno sa njima. Jako važna činjenica je da se deca po prvi put susreću sa oslikavanjem jedne velike zidne površine. Ovo je format 5 metara na metar i prvi put deca oslikavaju u stvari jedan mural. U ovom slučaju je to mural u enterijeru. Odlično su se snašli, bilo im je naravno teško, još uvek im nije lako, ali po nekim mojim procenama jako su se uspešno snašli.